Evo ga, pa će da padne. Pa da uberem. Ajde, šta, kako idemo, Rašo? Vas trojica, pored Krečane, polukrug, a ja ću s ove strane i nađemo se na putu dole. A ustupni malo. Dogovoreno. Nemoj da te tražimo kasnije. Nemoj da mi se izgubiš tu. Nemoj da se izgubiš. Pazi, ti su ovo Terazije. Ja ću da vodim račun. Nemojte mi, samo Lazić će izgubiti. To. Pazi, to ti je gotovo sigurno. Ajde, idemo. Doviđenja! Ti znaš šta je ovo, znaš? Da nije origano. A ne, ovo je majčina dušica. Majčina dušica. Neko je zove i majkina dušica, jel' tako? A šta je ispravno? Krećemo. Ajmo, ajde. U strelce. Objavi kad je nađen prvi. Svaka čast. Čestitamo. I Lada, Niva ti mala za vrganji, koliko si nabrao. Pređi malo unutar, pa onda pređi s ove desne strane da ljudi vide. Tako. I ovdje malo dođi, s ove strane kod točka. I ovo nije sve. Nije. Ljudi, samo da znate, ovo je velika korpa na sedištu. Na gepeku kineska korpica. U gepeku dve korpe, tri korpe. Dve torbe, jedna tamo se ne vidi. I sa strane? I sa strane dve torbe. Ulov za 4-5 sati branja. Ulov za Riplija. Dokumenat. Rajko. Da. Rajko, molim. Mlađa stani najbolje. Bre, šta mi mlađa se približavaš? Najbolje na bro, vrganji. Više i od Raše. Dobro. Nije dobro, bre. Šta je dobro? Raša. Raša se nešto namrstio. Uvek hladan ko špricer, uvek opasno tih. Molim, lepo. Beremo još malo ljudi. Ja mislim da treba još malo. Da ne. Inače, ako budemo brali... Mlađe je ostao bez teksta, on ovoliko gljiva nije video u životu. Ja mislim da rećemo imati gde da stavimo. Ovo mora ovdje da stane. Ništa kad zatvorimo... Mesto se zove, Rašo... Mala Brezovica. Mala Brezovica. Zatvorčan. Gljivarski ulov za danas. Rajko mora da dopunjava. Rajko ne dopunjava i breje. Rajko nije. Ima malo. Molim vas, stanite onda. Birači. I posle ću i ja. Čekaj, samo prvo da... Jedna torba, druga torba, jedna korpa, druga korpa, treća korpa, opet torba, pa opet torba, pa kineska, pa torba, pa korpa. Slobodna procena. 74 kilograma. I 650. A? Pa nisam daleko. I 650 grama. Papa pije 6. Čak i Jelenka duza. Papa pije, pogodio, za 650 grama omašio. Da, za 650 grama. To neto ne računamo, taru. E sad, molim lepo, drži ovo malo da i jabre se danas vidim. Ja ne mogu, ne vidim, je to dobro. Ma vidi se lepo na ekranu to. Nada se kaže, to je za B92. Koliko tu ima? 17. 22 plus 17 kila. Pišem, 39. Piši pio. 22 plus 17. Ili da odbijem na pio. Idemo dalje, merite ljudi bre. Sve mogu ja. Ne, tamo, sve ti, ajde. Korpu i torbu. Ne, ovde. Zato ja kažem mu malo pre da se pamti na to da se... Daj ti to, ne? Pa je. D.
drži rašu. Manje ima to osjećam. Ah, tu imaš 10, 11, 12, 13 kila. 13 kila. Plus 13. Nemoj da bacate pečurke. Nećemo. Pa ja sam to krvavo brao, bre, čoveče. Nema toliko pečurki da bi se bacalo. Ovo, kole da greš. Ne, ne, to brate, amo nazad, to ima u njoj preko 10. Što je? 11. 12 kila? Ne. Ovo ti je 11, tu. 10 i 11. Aha. Ko te slušaj, upisano Pantić, idemo dalje. 12, ali ne. 11 kilo. 11, ajde. Lazić, da viš kad sam pogodio jebote, bok 75 i 6, što sam rekao. Kačimo to. Daj korpu. Ne može sve korpu, može samo. Ne može. Ajde, kači i to i to. Ajmo, crce, ajmo, dečaci. Kusti. Dobro. Neće. Omanuo sam, kamara sam omanuo. Tu ima 24 i pol. Ne, 16 je. Kako baš? Evo. Kolo? Ne, ima 17. 16, u 16. Dobro. Ajde, izračunaj Pio, bogati, koliko je, da vidim da li si... Pio, matematiku, molim. E, znaš za koliko sam? 79 ima. A ja sam rekao 75 i 600, tako sam rekao. Svaka šta. Ja, kolo, sad da popiješ... Ne mogu ništa. Coca-Cola? Ništa, ne mogu, evo da vidim malo slavka tu šta. Ajde, jedno, ajde, uđi, jedno. Dnevna berba, vrganja, južni kučaj... Dana, koji je danas datum? Verim me da ne mogu. Ne znam koji je datum. Dana 11. Sutra 12. jula, koji je datum danas? 11. Dana 11. jula 2009. godine, 79 kg. Četvorica za nepuni 5 sata, oko 4 sata. Za istoriju samo, govorim za istoriju, inače. Subota 11. leta gospodnjeg 2009. Rašo. Čekaj, imam pivo ovo vre. Majke mi ovo. A i pivo. 75 i 600 sam rekao. Eto, za 3 kila i tate se pogrešio. Pa dobro, ima tu... Za... Pa, ima balaže. Da, može pivo. To sam rekao. Može pivo. Može. Zaslužili smo pivo, molim, jesmo, lepo. Jesmo. Zaslužili smo pivo. Ko, ledeno, Rajko, ledeno. Rajko, ledeno, nego. Ajde. 79 kila vrganja. Molim vas, čistimo odmah. Da se stidite što nemamo 80 kila. Jesi čuo, Rašo? Kaže da se stidimo što nemamo 80 kila. 100 kila da ste našli. A ne, malo. Nije to malo ukrilo, mači. Nemoj mi kvarit premijeru. Ugođaj. A posle i ono da snimiš. Sve je snimljeno. Viš ti? Kao za drugi dnevnik. Koliko je ovo odmeklo sad? Nije uopšte onako tvrdo. Čak je možda i dobro, dovoljno. Ja mislim da je dobro. Ja tu ne bi ništa menjao, ja tu ništa ne bi dirao.